Prvo što ću raditi, u činiju ću sipati vodu. Zatim će mi trebati sok od jednog limuna. Zatim ću limunov sok sipati u vodu. I zatim ću očistiti kruške. Oljuštit ću ih i očistiti od semena. Kad sam očistila krušku, sada ću je presjeći na pola, skloniti peteljku i očistiti ovaj središnji deo. Ovako. I spuštamo odmah u vodu sa limunom. I ovako ću očistiti sve kruške. I ovako očišćene kruške ređamo u tegle. I ovako ćemo napuniti sve ostale tegle. Zatim ću u svaku teglu sipati po 2 supene kašike šećera. Sada ću tegle napuniti sa hladnom vodom. I sada ću, pre nego što zatvorim tegle, obrisati vrhove da skinemo višak šećera, da bi poklopci mogli lepo da nalegne. I na kraju ću sve tegle zatvoriti sa čistim i novim poklopcima. I sada ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegle. I zatim ću sipati vodu u šerpu do visine poklopca. Zatim šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu, pustite da voda samo struji i pasterizujte 30 minuta. Pasterizacija je gotova i sada ćemo izvaditi tegle iz šerpe. I zatim ostavite tegle da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipat ću u čiste tegle.
Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po jednu supenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po jednu supenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegla. Sipat ću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam 2 kg šljiva i prvo što ću raditi, dobro ću ih oprati. Ovako oprane šljive prepolovit ću i izvaditi koštice. Birajte neoštećene plodove i ne previše zrele. Evo ovako i tako ćemo odraditi sve šljive. Pripremila sam čiste i oprane tegle i ovako sređene šljive ređat ću u teglu. Evo, napunila sam jednu teglu i na isti način ređamo i drugu teglu. Napunila sam tegle sa šljivama i sada mi treba proključala voda. Voda je proključala i sipat ću u tegle. Poklopit ću tegle sa poklopcima i ostaviti ovako da odstoji 20 minuta. I nakon 20 minuta stajanja, vodu iz tegle presipam u šerpu. Zatim u šerpu dodajem 4 supene kašike šećera. Vi šećer dodajte po vašoj želji. Šerpu stavljam na šporet i sačekat ću da proključa i da se istopi šećer. Dok čekam da preliv proključa, iscedit ću sok jednog limuna. Preliv je proključao i dodajem sok od jednog limuna. To ću promešati malo. I ovako vreo preliv odmah sipamo u tegle. I tegle zatvaram sa čistim i sterilnim poklopcima koje sam sterilisala u proključanoj vodi 10 minuta. Sve ovo radite sa krpom zato što je vrelo i pazite da se ne opečete. I dobro sada zategnite poklopce.
Tegle ću okrenuti ovako na poklopac i ostaviti da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!